Želela bih da skrenem pažnju na nekoliko stvari koje smo sada čuli u uvodnoj reči. U početku je rečeno da je ODIR dao preporuke i govorilo se o brojanju listića. Ja moram reći da ODIR-ove preporuke se ne odnose na trivijalnosti i brojanje listića, nego na činjenicu da se u Srbiji ne sprovode slobodni izbori, da se konstantno krši član 2. Ustava Republike Srbije i da se prisvaja suverenost građana Republike Srbije, uspostavlja vlast na način koji je izvan volje građana. I zbog toga smo dobili ODIR-ove preporuke, njih ima 25, ovde se bavimo sa 5 preporuka koje su uvedene na takav način da zapravo pomažu izborne mahinacije, a ne rešavaju ozbiljna pitanja. Pre svega, ovo bi trebalo da bude inkluzivni proces, proces u kome učestvuje celokupna javnost, svi relevantni učesnici i stručna javnost. U prisustvu smo samo javnih slušanja, nema javnih rasprava, zbog toga što je jedan poslanik podneo zahtev i podneo predloge Skupštini, a ne postoji zaista učešće stručnjaka i ne čuje se reč pravnika o tome šta se ovde zapravo uvodi. Druga stvar je da je ODIR naložio sveobuhvatnu reviziju zakonodavstva, a mi smo ovde u prisustvu, opet kažemo, menjanja nekoliko odredbi zakona, a ne sveobuhvatne izmene zakonodavstva. I skrenuću pažnju, na primer, po pitanju biračkog spiska, donete su odluke, ustanovljena je komisija, ali smo u prilici da vidimo da se vrši opstrukcija rada naše komisije, jer sa ovim podacima koji u ovom trenutku imamo, za 6.439.365 birača Republike Srbije, da cela komisija savesno radi 12 sati dnevno svakoga dana, ne svakog radnog, nego svakoga dana, mi bi završili proveru tačnosti upisa birača za 3 godine i 7 meseci. Znači, ne može da se vrši revizija i uopšte se ne poštuje ni jedna ODIR-ova preporuka. ODIR-ova preporuka je takođe i funkcionerska kampanja. Sa ovim izmenama se uopšte ne utiče na to pitanje, a u prisustvu smo funkcionerske kampanje i videli smo šta se dešavalo na lokalnim izborima. Ministri su bili više na terenu nego na svom radnom mestu. Što se tiče zastrašivanja birača, ono traje. Kada se i od izbora pomenu, evo, traju već zastrašivanja. U železnici se ljudi prebacuju sa jednih radnih mesta na druge, kažnjavaju se zato što neće da daju kapilarne glasove. U pošti se isto dešava, u javnim komunalnim preduzećima, u gradskoj čistoći i drugim se isto to dešava i ovim odredbama koje ste vi predložili nije rešeno apsolutno to pitanje. Niti vi želite da to reši, to nam je svima jasno. Što se tiče REM-a, REM ni ne postoji, tako da ne da nije prihvaćena ODIR-ova preporuka, nego smo sada u prisustvu nepostojećeg organa. Po pitanju javnog prostora za kampanju pod jednakim uslovima, to smo isto videli na ovim lokalnim izborima koji su prošli. U svakom gradu je bilo pregrš i bilborda i reklama Srpske napredne stranke i vladajućeg režima, a nisu mogli da učestvuju. Ja se izvinjam, vreme vam je isteklo, 5 minuta je isteklo. Ja ne mogu da završim, jel to hoćete da mi kažete? Ako možete brzo da završite, pa onda u drugom krugu javnog slušanja se ponovo javite. Dobro. Još dve vrlo bitne preporuke ODIR-a nisu prihvaćene i uopšte se ne nalaze u našem zakonodavstvu. Jedna je zaštita medijskih radnika, a vidimo da ih non stop napadaju, i nepristrasno informisanje, što je opet kršenje Ustava iz razloga što javni servisi rade samo u korist vladajućeg režima. Hvala.